Fudbal u Srpskoj ligi Zapad počeo je u subotu, tj. Nedelju, i Slog je u prvom kolu izgubilo od Šumadije sa 2:1. Moji sagovornici su Dušan Milanović i Stefan Andrić. Najprije ćemo nešto o toj utakmici. Dušan, kako je bilo? Gde su uzroci poraza? Pre svega, dobar dan. Pa, utakmica kao utakmica, prvo kolo, mislim da smo, ušli nekako da ćemo da ih dobijemo pre utakmici. I onda je sve krenulo nekim tokom gde smo mi na početku stvari imali posed, bili dominantni, međutim iz jedne greške iz auta, gde smo mi to vežbali u toku nedelje da oni imaju tog skakača, sačuvali, međutim neki drugi igrač je ušao i preglabao loptu, primili smo gol. Eto, to je bila prva greška, ljudi su prvi put prešli centar i dali nam gol. Posle toga je usledio jedan pas u dubinu gde smo njima dali loptu u noge, lopta išla na špica, ponovo našom greškom primili drugi gol i onda je bilo veoma teško da se mi vratimo u utakmicu. Na poluvremenu smo se malo konsolidovali i uspeli na vreme da damo taj gol u 64. minutu, međutim posle toga je usledio neki njihov blok, mi smo se otvorili, imali mi šanse i oni, i na kraju se završilo 2:1, po nas loše. Ne čini ti se da smo ipak ušli dosta samouvereno u ovu utakmicu? Pa mislim da jesmo, da smo trebali malo više da respektujemo protivnika i da je zbog toga i ovakav rezultat. Kaži mi, dolazi Tutin, vrlo jaka ekipa, jedan od kandidata za prvo mesto. Pa da, Tutin je definitivno jedna ekipa koji su favoriti ove godine za ulazak u viši rang. Doveli su dosta dobrih igrača, iskusnih pojačanja. Tu je pre svega Nikola Nikolić, moj bivši saigrač iz Popovca, iz budućnosti. On je igrač sa velikim iskustvom, iskusan igrač, igra na poziciji playmakera, klasična desetka, leva noga, ima fantastičan prekid. Mislim da je glavna opasnost po nas on, sa svojim loptama koje šalje u dubinu napadačima. Tu su još dva momka iz Niša, moji drugari, Mladen Petrović na poziciji levog beka, isto iskusan igrač, i krilo Miodrag Todorović, koji je, ja mislim, prošle sezone igrao i u Smederevu, tako da je jedna baš ozbiljna ekipa gde ćemo imati ozbiljan posao da ih savladamo. Ali mi igramo kući i očekujem 3 boda. Od 6-7 igrača koji su Novajlije, mislim da su baš i oni Novajlije. Da, oni su sada došli na... Todorović, Petrović i Nikolić. To su im, ja mislim, i tri najkvalitetnije igrača ove sezone. Baš prava pojačanja. I da ne zaboravimo, na velika vrata, baš oni tako kažu, došao je bivši igrač Sloge, Predrag Radojičić. Da, i on je došao sad pre par dana. I on im je valjda neko pojačanje, mladi igrač. Ne znam nešto baš puno o njemu, ali sam čuo. Tako da vidjet ćemo u subotu kako će da bude. Oni dosta računaju na njega, a mi? Štoper će biti? Pa štoper i Sremčević i Ilić, mislim da neće imati puno problema oko njega. Ja se nadam. Pred mene Stefan Andrić počeo u Metalcu u Gornjem Milanovcu. Stefane, kaži Stefane tvoju igračku karijeru, za one koji te ne znaju. Dobar dan, tako je. Pa počeo sam kao mali u Metalcu, u svom rodnom gradu, iz Gornjeg Milanovca, i onda sam sa 15 godina prešao Radnički iz Kragujevca, komšijski klub, da tako kažem. Tu sam se zadržao dugi niz godina da sam i potpisao prvi profesionalni ugovor kod trenera Dragoljuba Vekvalca u Superligi Srbije. Dešavale su se neke stvari gde su od Radnički odvele u nekom drugom putu. Ja sam se odlučio da raskinem ugovor. Karijeru sam nastavio u Grčkoj, zatim Švajcarska. U Grčkoj sam se zadržao 6 meseci, gde sam zatim otišao u Švajcarsku, gde sam bio 1,5 godina. Nakon toga rešio sam da se vratim u Srbiju, dobio sam dobru ponudu i evo me danas ovde. Gradu na Mlavi. Kažem, Stefane, pošto si već bio u inostranstvu, neka tvoja saznanja, neka, mislim, Švajcarska, Grčka, prije fudbal, pa znate kako, pre svega infrastruktura kao prva tema koja je nezaobilazna i mogu slobodno reći glavni problem fudbala u Srbiji, gde sve ostalo na našoj strani, fudbalsko znanje, kvalitet, stručni rad, ali ta infrastruktura je baš u podređenom položaju odnosno na ostalo. U Švajcarska pogotovo, gde
od najnižih liga, reflektori, uslovi za treniranje, uslovi za rad, stvarno besprekorno, svaka ekipa. Moje neko mišljenje je da sa tim nekim, sa tom nekom infrastrukturom iz Švajcarske, Srbija bi bila na visokom mestu u Evropi, a i u svetu kao reprezentacija i kao zemlja koja daje puno talenata, puno igrača koji odu preko u inostranstvo, se dobro pokaže, pokažu svoj kvalitet jer je jako talentovana smo nacija za sport generalno, a tako i za fudbal, tako da mislim da imamo problem infrastrukture gde od najranijih dana tereni gde klinci treniraju nisu zadovoljavajući. Najvažniji taj rad neki u tim prvi fudbalski ti koraci propusti se zbog tih nekih infrastrukture, terena, uslova, ali nadamo se da ćemo jednog dana i mi doći na nivo Evrope i što se tiče infrastrukture, financija i ostalih stvari. Ajmo malo van srpske lige. Young Boys Švajcarska, bio si u Švajcarskoj? Jeste, igrao sam čak na njihovom stadionu, pa znate kako, klub koji je apsolutna dominacija u Švajcarskoj. Bazel je u nekoj, da kažem, krizi rezultatskoj gde je Young Boys preuzeo primat u ligi, gde su apsolutna dominacija. Ekipa je, da kažem, okrenjena, izlazi protiv Zvezde. Sad Sulejmani, koji im je najbolji igrač uz Ora Špica, su povređeni. Ali sviđa mi se pre svega u Zvezdi Milojevićev rad, kako je kompozicija ekipe, rad Zvezde, tako da mislim da je Zvezda favorit, bez obzira što su oni, da kažem, dolazi iz Švajcarske, zemlja koja je uređenija, vidim da je pritisak medija, provokacije za navijači i to sve, ali generalno Srbija je fudbalska zemlja u odnosu na Švajcarsku i mislim da Zvezda neće imati problema protiv Young Boysa. Slažete li se vi, jedan je poznati trener rekao, možda bi ritem bio naklonjen, možda nemate taj dan, ali ako oznojite dres, ako date sve od sebe, neće da stane pobjeda. Tako je. Mislim, možda je to bitno sada kad je subota u pitanju. Tako je, tako je. Svako od nas treba pođe od sebe da da svoj maksimum. To što smo se dogovorili u slačenici da prenesemo na teren i nadamo se najboljem rezultatu. Svako izlazi sa namerom da pobedi. Ako daš svoj maksimum rezultat, nadamo se da će doći. To je naš maksimum u tom trenutku. Ako je protivnik bolji, pružimo ruku, čestitamo. Nadamo se da neće biti bolji, nadamo se da... Što ja iskreno mislim da mi imamo kvalitetnu ekipu jako i da je ovo prvo kolo bilo samo splet nekih okolnosti, da smo kontrolisali igru, primili da kažem, glup gol, tu smo ispali iz ritma, primili brzo drugi gol i nismo uspeli da se vratimo u utakmicu, ali mislim da imamo kvalitet i da dobrom analizom grešaka i pre svega zalaganjem, htenjem, borbom, mislim da možemo protiv Tutina izaći kao pobednici. Najbrži igrač ekipe, Milanović, možemo li da očekujemo jedan gol od Milanovića? Pa ne bih ja o tome, bitnije je ekipa da mi pobedimo, nije važno ko će dati gol, ali je bitno da mi uzmemo 3 boda u subotu. Hvala vam. Hvala. To su bili navijači na predstavljeni. Vi dođete da pogledate Andrića i Milanovića i da navijate. Izuzetno bitna utakmica protiv Tutina, jednog od najboljih ekipa Zapada. Gledajte, da li je televiziju Braničeva.